I sekretarijata za saobraćaj apeluju na vozače da još danas voze oprezno u ulici, naravno uvek, ali danas pojačano, u ulici Bulevara Kralja Aleksandra, ali i da imaju razumevanja za gužve. Bojana, dobro jutro još jednom. Kaži nam, dakle, ako se ne varam, danas bi trebalo da se završe radovi na postavljanju pametnih semafora u tom delu grada. Marija, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, evo mi se nalazimo trenutno između ulice Bulevar Kralja Aleksandra i Beogradske. Kao što možete da vidite, u ovom trenutku semafori rade. Međutim, tu se sa naše desne strane nalaze ekipe koje rade tokom današnjeg dana iza ovog ovde dela kod Pravnog fakulteta nalazi se strujomer gde oni trenutno rade. Povremeno se i dalje isključuju semafori kako bi se testirao novi sistem pametnih semafora, tako da je oprez ono što svakako treba da znaju svi pešaci i vozači koji se danas budu kretali ovde. Zašto? Zato što ovaj novi sistem podrazumeva, kao možete da vidite, da nema onog tastera za pešake, dakle nemamo šta da pritisnemo, moramo da čekamo zato što je čitav sistem uvezan prema sadašnjim radu kako se kreće saobraćaj u gradu. Ovo je jedan od tih pametnih semafora koji su postavljeni tokom proteklih dana. Još danas će oni raditi. Oni su postavljeni još od pre 7 dana. Danas je poslednji dan kad bi trebalo sve finese da se završe. Ono što je novina, na primer, za vozače jeste što zeleno svetlo sada više neće imati trepćući karakter, već se odmah pali žuto, potom crveno. Takođe, još jedna novina jeste da semafori detektuju saobraćaj, odnosno kolovoz detektuje automobil tek kada se gotovo približi tik uz samu traku ovog zaustavnog dela i tek tada će semafori moći da pruže prednost onim vozačima koji su došli na samu raskrsnicu. Ideja je da se ubrza saobraćaj u gradu. Ideja je da kolovozi koji nisu toliko frekventni pešacima imaju duži onaj nivo zelenog talasa za sve vozače. Takođe je ideja da tramvaji budu ti koji će imati prednost u prelaženju s jednog dela grada na drugi. Ovaj sistem će funkcionisati do kraja 2021. godine u 200 saobraćajnica u gradu. Ideja da 2023. godine to bude čak u 322 saobraćajnice. Evo sad ćemo da vidimo šta se dešava, da li nas je ovo uopšte detektovalo. Rekli su nam ovde radnici da ne bi trebalo ništa da pipamo, da sistem funkcioniše onako kako je to programirano, ali vidjet ćemo koliko, na primjer, jedan pešak treba da čeka da bi sad prešao na drugu stranu ulice. Malo pre, kada su semafori stali na nekoliko minuta, ovde je nastala prilična sprka u saobraćaju, tako da evo, čini se da ćemo mi još uvek čekati. Automobili su ti koji imaju prednost, ali nema veze, mi ćemo da sačekamo kao pravi građani koji poštuju sva pravila signalizacije da se nama upali zeleno svetlo. Još jednom upozoramo, do kraja dana i dalje će biti prekida u signalizaciji ovde u Bulevaru Kralja Aleksandra, tako da oprez. Evo, Marija, nama se upalilo zeleno svetlo, tako da možemo bezbedno da pređemo ulicu. Za sve one koji se budu kretali ovde danas, takođe apelujemo da poštuju saobraćajne propise. I danas i uvek. Hvala ti, Bojana.